ima moli ste se okupili ovde kao prvoborci da obranimo slobodu. Ako su biti po broju i ono su vakcinisanih i nevakcinisanih u našoj državi, oni koji nas podržavaju naš način razmišljenja, ipak su većina, a mi smo samo njihovi predstavnici. Ono što bih ja ovde danas rekla, i upućeno vama, vi ovo sve znate. Meni je drago što ovaj govor drži ovdje, a ne ispred medicinskog fakulteta, ali deca sve znate. Ovde, ispred ministarstva prosvete i ministarstva zdravlja, njima ja imam mnogo toga da kažem, a vidim kad smo došli da su dobrim delom neki bili i na prozorima, jer su ih bar otvorili da nas dobro čuju. Ono što ja imam da kažem, prekinite više da nas svađa. Prekinite da nas deli. Prekinite da služite gde ovaj narod više. Prekinite da bezidejno prevodite i prepisujete rešenja belosvetskih karikatura koje su, a ovdje u medije gurate naše lekare koji su ispostava tih belosvetskih karikatura Pupina. Umesto da smislimo svoje rešenja, mi prepisujemo koje kakve dolaštine. Prekinite više u medije da gurate ovaj takozvani krizni štab, za koje svi znamo da imaju neku političku agendu. Zabranite im da lupaju glupost, jer onaj neki doktor iz Niša pretjuče kaže imunitet od vakcine je bolji od prirodnog imuniteta. Pa ljudi moji, ubeđivaće nas još i da je veštački kuk bolji od prirodnog. Pa nisam lekar, brate, ali imam zdrav razum, malo. Dokle mislite više da širite strah i manipulišete strahom od smrti? Dokle mislite više da se, da svoj pokušaj da nas potčinite i da nam oduzmete slobodu, krijete iza nekakve COVID propusnice. Ljudi moji, pa 90-ih, kad je bilo bombardovanje, pa ja sam imala veću slobodu kretanja nego ova koju su oni namenili deci koja studiraju medicinu. Prekinite više da ubeđujete narod da postoji jedno jedino rešenje, a to je da se vakcinišemo. Jer eto, ko je hteo da se vakciniše, vakcinisao se, pa opet problem nije zaustavljen. I prekinite da nam objašnjavate više da je to zato što se nije dovoljno vakcinisalo, jer eno ceo Izrael je vakcinisan, pa i dalje imaju problem. Gospodo drago, nemoj zmija da vas ujede, da pokušate da nam nametnete COVID propusnicu.